Pred nama je još jedan ekskluzivni proizvod. U pitanju je šta? Tesla voda. Tesla voda koju proizvodi firma Ionizacija d.o.o. iz Novog Beograda i mi im se ovim putem zahvaljujemo na poklon proizvodima. Dobili smo 2 boksa od po 7 flašica, odnosno 14 flašica, tako da ćemo da budemo naelektrisani u nastavku večeri. Tesla voda je prva električna voda na svetu. Patent datira iz 1920. godine, na tržištu ih je bilo, pa ih nije bilo i tako dalje. Da, bilo je 2019. su prilike bili i onda su bukvalno nestali sa tržišta i sad su ponovo krenuli proizvodnju. Ponovo su se vratili i pred nama je Tesla voda, kako oni nazivaju Premium Plus, visoko ionizovana patentiranom tehnologijom. Ovo je jedna izuzetno zdrava voda koja pomaže razgrađivanju triglicerida, holesterola, mlečne kiseline i generalno utiče na obnavljanje ćelija na dubinskom nivou. Flaša, odnosno ambalaže, su prilično atraktivne, kvalitet izrade je vrhunski, dakle, na izuzetno visokom nivou, tačno. Trenutno je moguće vodu, odnosno verziju Premium Plus, kupiti isključivo online preko njihovog zvaničnog web sajta i jedna flašica košta 180 dinara. Tako, znači, voda ima višestruka dejstva po zdravlje, a zašto je interesantna? Zato što ćete da vidite našu reakciju prilikom prvog gutljaja, kao što smo rekli, prva električna voda na svetu i prilikom konzumacije prvog gutljaja dolazi do strujnog udara. Blagog strujnog udara, da, peckanja. Blagog strujnog udara, reakcije, ne znamo kakve će da budu, vidjet ćemo kako to izgleda i u praksi, jedno čekamo da probamo, voda kao voda generalno, pretpostavljam nakon sledeće. Povećana, da, pH vrednost sa tom električnom strujom je povećana na 8,5 pH vrednost vode. I samim tim to je voda koja ima najvišu pH vrednost od svih voda. Tako da, zaista jedan proizvod, a to je u pitanju patentirana tehnologija Nikole Tesla. Nikole Tesla, da, iz 1920. godine, što znači 104 godine za sad. Tako da, mi nećemo provavati u isto vreme. Prvo će, dogovorili smo se, Petar, pa će onda ja, pa Petra kad udari struja, onda će mene. Mislim, nemojte da vam ovo zvuči strašno i nešto, to je samo blago pecno. Moram se nadam da tako, jer nismo probali nikad do sada. I to je to, tako da zbog svih dejstva. I to je samo prvi gutljaj, bi trebalo da sledeći svaki je normalan. I ako hoćete da izbegnete, to možete sipati u staklenu običnu čašu i onda nema peckanja nikakvog. Znači, samo se pije iz flašice, kad se tako konzumira, onda pecne, inače ne. Tako se inače preporučuje da se pije iz čaša, mi ćemo piti iz flaše, jer smo tako videli da treba, ne znamo. I nemamo više šta da dužimo, znači jedna vrlo, vrlo specijalna voda, Tesla voda, znamo ko je Nikola Tesla, tako da sve što je iz njegove radionice patenata ne može da bude loše. Petre, ja ću da pristupim. Izvoli. Čekaj da se trese. Mirisa nema sigurno da je voda, to je to. Voda, tako je. Sad. Ali kako je, flašica je sjajna. Čuo se zvuk. Dobro, pecnulo, ali blago, nije jako, ali ima. I čuo se zvuk, tako je. Čuo se zvuk. Ajde idemo drugi. Ništa, znači samo prvi kontakt. Samo prvi malo blago, ali nije strašno, okej. Ja sam inače neko ko se zaljubljava ambalaže proizvoda, mimo samih proizvoda i zaista je svaka čast na kvalitetu izrade, na kvalitetu plastike, jedna od boljih flaša koja sam iskreno ikada video. I dizajn, i čvrstoće i sve. Sad će Mila da proba. Sad će ja malo da... U donju usnu udari. Pa tu da i udre, da. U donju usnu, ja osetim kao da je malo to utrnula. Pa malo, da, pecne. I to je to, čekaj da vidimo drugi put, mene će garant drugi put da potrebno. Neko da hoće da i drugi put, meni nije okej bilo. Nije ništa, i odličan je ukus. Mislim, okej, u pitanju je voda. Da, voda. Ali kad uporedite sa bilo kojom drugom vodom, primeti se razlika i ima neki specifičan ukus. Tako da još jednom se zahvaljujemo Ionizaciji d.o.o. na ovom poklon paketu. S obzirom da je pitanje zdrava voda, mi ćemo nastaviti da konzumiramo dok se ne potrošimo, a posle naravno poručujemo online sve dok se ne pojavi u nekim prodavnicama širom Srbije. Mi trebamo ovo da ocenimo, tako? Da, trebalo je. Voda kao voda... Ne zato što smo dobili ovu vodu, ali zaista interesantan je ovaj prvi efekat i naravno zbog svega onoga što smo naveli kao prednosti ove vode. I voda kao voda, i ambalaža, i boksa, i samata, i... Kompletan koncept zaslužuje ocenu, najvišu ocenu, odnosno ocenu 5.